I pozdrav svim ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Fairly Breaksa. Izvijam se ako sam pogrešio, ali možemo da počnemo. Inače ja sam ovo igrao malo, tako da znam malo više. Ja znam malo više, inače tu su Filip i Daniel. Kako sam udario, čovječe. Eto, uzet ću 20. Da ne bude, ne kopirajte, stopirat ću video. Evo nas nazad. Win a prize, da vidimo što je to. Mogu da dobijemo kola ili odeću. Ajde kola. O. Skroz dole. Pa čekaj sam i dobra kola dobio. Super. Tako da, čekaj da okrenem ovako, pa idemo ovako i možemo da krenemo. Ovo je glup auto, vratit ću si onaj stari, samo da pokušam da... Čuj da pravo što došli... Jao! Da! Kako ne? Evo... Auto je... Ići ćemo na klasičnom... Igrat ćemo na klasičnoj mapi. Evo ga, play. Kako moćno. Kako je dobar ovaj auto, čoveče. Znači, mnogo moćan. Fairly Breaks, ili kako se već izgovara. Nije bitno, ajde snimaj tamo za tebe. Kako sam se pukao. Debil sam se pukao. Stopirat ću... Evo nas nazad. Možemo da krenemo. Inače... Trebam ovo... Jao! Kako sam se slupao na početku. Lale. Evo nas nazad. Inače ja zašto ovo radim da ne bi dobio copyright na ovim... možete malo tiše. Da bi dobio kao pare od tih, kao pogledam reklamu i da kao dobijem pare. Da ne bi bilo nešto sa copyrightom, ja to ugasim. Ne bre! Kako se pukao lik. Dobro, vraćam se opet. Evo nas nazad, možemo da nastavimo. Samo trenutak. I evo vas nazad, ja sam samo stavio slušalice da biste me bolje čuli, zato što sa strane ima još dvojica koji snimaju. Samo malo da se tanim da bi se ja čuo, tačno da se tanim mnogo da bi se ja čuo. Jao. Inače, trebam da promijenim ovaj auto, ali imam još dosta drugih automobila nego sad. Dobro. Ne, please. Dobro. Inače, meni se ovo sviđa auto, ne znam zašto. Dobro. Dobro, uzeo sam ovo za sporost. Evo ga, ovo ti prvek. Dobro. Inače, uglavnom će epizode trajati po 9 ili 10 minuta. A to možeš i... Ja sam ovaj blog sigurno preko... Nije mi... Chrome. Vraćam se brzo. I evo me nazad, sada možemo da biramo auto. Ili da biramo ovo, auto bolje. Pa ajde da vidimo ovo na sredini. Jao, što nisam skroz dole. Šta je ovo, mikser? Mikser sam dobio. Šta je ovo, auto mikser, what the fuck? Pa to je mikser za beton. Jao, što mi se ovo ne sviđa, jao, što veliko. Ne valja voziti u first personu. Maš? Tako. Ja ne, treba se da promijenim auto, ne vidim ništa. Sve slike brišem. Moj auto je stvarno glup.
više mi ne treba. Viš prebil za onaj prvi, nego... Znači, brišemo ove, dok mi se ove ne... Nije dobro. Idemo nasto. I dalje. A ne, to ne. Pa, Idemo se manje. da promenimo auto. My cars. Pa ja sam u kući, pitaj kada danas. Stop. Ovo mi se nekako sviđa. A i ona druga dva nisu isto loša, ali ovo mi se nekako sviđa manje, pa lakše malo se kontroliš. Password. Bato, kako vide password? Ne znam, ja trenutno stijem tako da me dosađuje. Ne, koji ćeš ti tu? Te ne mogu da napravim veći skor od onog. Danas je fora napraviti da napravimo veći skor nego što smo imali. I kako se to već kaže. Ne znam, zaboravio sam. Ali to ima problema. I uspio sam i ovdje da prođem. I da li je ovo moguće? Dobio sam štit. Šta je ovo? Šta je ovo? Ne. A dobro, skačem. Eto. U stvari ova. To nije dobro. Ovo mi se uopšte ne sviđa. Ne. Šta? Gdje sam ovo udario? Imao sam mnogo slike snimaka, sad mogu reći. Koji si ti debil? Ali nema veze, to je to za ovu epizodu, vidimo se ponovo u sljedećoj epizodi. Goodbye.